Dobrodošli na B stranu moje šeste jubilarne kasete i najprije da čujemo kako Bora Čorba ocenjuje A stranu. Čista desetka, to ti je ocena. Hvala, to sam i očekivao. A na početku ove B strane parkirana je pesma Sve može. Može riba da pojede žabu, može i deda da pojebe babu. Može bednik da postane hrabar, može i država da prdne u čabar. Može četnik da obrije bradu, mogu i pošteni da počnu da kradu. Može Sava uzvodno da teče, mogu i frigidni svako drugo veče. Može tupi nož uspešno da kolje, samo ja ne verujem da će biti bolje. A ovako zvuči moja balada o kravi. Srbina raduje šajkača i proja, Božić, Uskrs i krsna slava, ali je najsrećniji kad komšiji crkne krava. Srbina raduje ratna truba i soko kad mu klikne, ali je najsrećniji kad komšiji krava rikne. Srbin je srećan kad se napije, kad vozi, a naročito kad koči, ali je najsrećniji kad komšina krava sklopi oči. Srbin obožava da se pobije, da nekog ščepa za gušu, ali je najsrećniji kad komšina krava ispusti dušu. Srbin slavi sve svece, od Nikole i Jovana do Svetog Save, ali je za njega najveći praznik kad komšija ostane bez krave. Srbin obožava da nekog zezne, zajebo bi da može ceo svet, ali je najsrećniji kad komšina krava ode na onaj svet. Srbina raduju snaše i udovice, rumene, tuđe, pirgave i bele, ali je najsrećniji na svetu kad komšiji crknu i krava i tele. Promene. Promene na bolje, promene na gore, zezneš planinu pa odeš na more. Životi bez promena načisto su mi strani, menjam vrapce u ruci za goluba na grani. Promene donose radost celom mom biću, menjam novu mečku za polovnog fiću. Bez promena sam lud i uvek u panici, menjam mesto ambasadora za rad u klanici. Promene su moja slabost i uvek me to prožima, menjao bih vladu makar po padežima. Scott. Wow! Yeah! Rešio ja nomad, dremajući pored plota, duznem pušku i dubijem Skota. A Skot ko Skot, ubio bi ga u slast, dupe mu u fotelji, u ruci mu vlast. Ako puknem, recimo, i ubijem Skota, ostaću bez metka, a Skot bez života. Neću da pucam, bit ću izuzetak, od polovnog Skota više vredi metak. U današnje krizno vreme od Minimaksa može se očekivati svašta, a naročito Minimaksime. Drugim rečima, sad ću ja malo da lajem. Nekad je za državni udar bio dovoljan jedan metak. Danas postoji kolektivno rukovođenje. Gledam šta se radi oko mene. Ništa se ne radi. Izdali su zemlju, još samo da izdaju zvanično saopštenje. Volovi su u modi, treba neko da povuče napred. Kad običnu nulu prime u partiju, ona postane pozitivna nula. I gluvonemi car voli da oslušne glas naroda. Nekad su zatvoreniku donosili ćebe i cigare. Danas bi sa tim bio zadovoljan i upravnik zatvora. Ako zemlje najveći dužnici organizuju svoju olimpijadu, ući ćemo direktno u finale. Šteta što će ovakva zemlja da odumre. Na velikim greškama najbolje se uči. I mi možemo da pošaljemo čovjeka u kosmos, ali taj se ne bi vratio.
Tako su nas rasturili da smo počeli da se okupljamo. Državna tajna. Imam ideju, ludu i sjajnu, da otkrijem, ali skroz, bar jednu državnu tajnu. Koliko dugujemo dolara, gde nam je atomska bomba, koliko predsjednik ima para? Ko je onima obećao republiku, da li drugarica piše memoare, ko je pocepao njegovu sliku? Ko je sredio Kalabića, šta se radilo posle lova, ko je otkucao Rankovića? Otkriću bar nešto od toga, šansa mi je sjajna. A kako ću to uspjeti, to je moja tajna. Nekad i sad. Nekad se znao red, u vladi, u kući, na ulici, na Brionima važni i moćni, na Golom otoku otpadnici. Danas se sve izmešalo, ne zna se ko je jači, generali u soliterima, na Dedinju šund pevači. Bolesnica. Spopala me tuga neka, država mi bolesna, gde da nađem leka? Obišao sam sve vidare i vračeve i doktore i proroke i bankare i bolesna je i nije. Šta će biti ako nađem lek, a ona neće da ga pije? Dođe mi da je ostavim, mislim, ko je jebe, ali se plašim da jadnica ne digne ruku na sebe. Svedoci. U ratu sam ostao bez oka, ali šta vredi kad nemam svedoka? Human sam prema ljudima, biljkama i stoci, ali šta vredi kad ne postoje svedoci? Moja žena nikad ništa ne slaže, ali to ne može da se dokaže. Moj sin 10 metara može da skoči, ali to niko ne može da posvedoči. Moj komšija zastavu umjesto tepiha gazi, ali šta vredi kad ne postoje dokazi? Ti si mi svedok da sam u ratu bio. Sjećaš se, 3 puta sam te promašio. Niko mi nije pomagao. Sam sam napisao i pesmu Tvoj šofer. Društvo ti je dalo kola, žena ti je spakovala kofer, sve nas čeka srećnija budućnost, tebe čeka tvoj šofer. Za tebe je zauvek prevaziđena pešačka era. Nemaš ništa u glavi, ali imaš svog šofera. Imaš kuću, vrati stan. Neki drugovi vele, ti imaš kola i šofera, vrati pertle i cipele. Država bi možda procvetala, o tome razmišljam često, kad biste tvoj šofer i ti ponekad promenili mesto. Ako tvoj šofer iznenada sleti s puta pravo u drvo, znaj da je žrtvovao sebe da bi zeznuo tebe. Da li ti možeš da zamisliš ovu B stranu moje 6. jubilarne kasete bez viceva, bez veze? Ne mogu. Onda prvo špica, pa onda sve ostalo. Drugi s komiteta i drugi s komiteja ceo dan pevaju u horu, ali svako svoju pesmu. A dirigent otišao da dokusuri reformu školstva. Sreo pisac transparenata podnosioca ostavke. I ništa, ne razgovaraju bez prevodioca. Sreli se amandman i referendum. Aman dokle ćeš, kaže amandman. Aman ja tebi, kaže referendum. A Sima ćuti, ćuti, pa će tek. Kad menjate ustav, što ne promenite i sastav? Časkaju ondulacija i inflacija. Ja sam trajna, kaže ondulacija. A tek ja je, kaže inflacija. A stabilizacija ništa ne kaže, jer je posljednji put bila stabilna pre 100 godina. Šifra Vrbov Klin. Razgovaraju 2 klinca. Meni je mama kupila moralnu podobnost, kaže prvi. A kad se moja keva u picani, nabacit će mi ćaleta sa imunitetom, kaže drugi. Naravučenije, što su roditelji zimzeleniji, to jest što češće opadaju, deca sve brže rastu.
Otišao Dinar u Njujork i osjećao se ko govno. Naravučenije, nemo da bi neko pustio vodu. Domovina. Zemlja nam je retko plodna, plemenita, blagorodna. U šumici pevaju slavuji, u fabrici mašina nam zuji. U kasarni vežbaju se trupe, svi smo jedno, ne postoje grupe. Trava raste, cveta cveće, porobit nas niko neće. Samo jedno lepotu nam kvari, to su oni silni lešinari. Zatvorska pesma. Do you remember this? Kritikujem partiju i CK, Marica druge čeka. Kritikujem predsjednika Siva, cela familija mi je živa. Kritikujem sekretara komiteta, pred kućom mi milicija ne šeta. Kritikujem kolektivno rukovođenje, nikako da me snađe privođenje. Kritikujem Ujedinjene nacije, ništa od panduracije. Za zatvor izgleda treba da se ukrade kilo leba. Vama se obraćam. Priča se da obožavate kartanje. Svaka igra vam je slatka, ali čujem da najviše volite voznu kartu bez povratka. Čuo sam da ste heroji, volite sina koliko i pušku, a silujete bez pardona žensku decu kao i mušku. Naši interesi i računi nikad ne mogu da budu isti. Znate da ste moralno prljavi, ali ste zato etnički čisti. Znate li na šta mi ovo liči? Reći ću vam, mada nisam hteo, liči mi na filmski spektakl Kosovska bitka, drugi deo. Odelo. Usred zvanične proslave koja liči na opelo, važnom drugu jedan golub uneredio novo odelo. Vi sad očekujete da mu neko stavi do znanja: izvinite, visoki druže, zbog ovog golubijeg sranja. Ne, niste u pravu. Rekli su mu ono što mu godi: kakvo divno odelo, kaki boja po posljednjoj modi. Čijući. Mi smo mali, ali smo znali, na ispitu poštenja ste pali. Čijući, čijući, niko nas neće zajebat kao vi. Eto, to je bila ta šesta, jubilarna, zlatno-platinasto-dijamantska Minimaxova kaseta. Ćao, nema više. Ili u prevodu... Ćao, nema više.